Dakle, pitanja su bila ko su fašisti? Koga vi zovete fašisti u Srbiji? Gde je taj fašizam i ko je to? Ne, ja vas sad pitam iz početka. Postoji, znači, razlika između fašizma, klerofašizma, nacizma, neonacizma, to. Znači, prosto to se mora... I to je problem kod nas. Znači, problem je kod nas što te stvari nisu uopšte definisane, odnosno jesu definisane, ali se o njima ne priča, nego se sve relativizuje. Evo, ja vas pitam ko su fašisti u Srbiji. Evo, samo da završim rečenicu ako može. Ako ne može, recite pa da ćutim. Pa ne, prosto da dobijemo u vremenu. Pa vidite, pojam fašizam je, kažem, dosta izrabljen ovde, pošto svi su nekad nekog optužili da je fašista. Tako da mi zapravo, ono što se radi jeste da pratimo zapravo šta te grupe rade i otprilike definisali smo nekoliko tih grupa koji u svojoj praksi, znači i u teoriji i u praksi, koriste nacističke i fašističke metode poznate iz Drugog svetskog rata, ali donekle modifikovane, naravno, prema ovom nekom vremenu u kome sada živim. Znači, to je pre svega krv i čast, iz koga je nastao nacionalni stroj nekim cepanjem ili već kako. Postoji ta neka internet grupa budala koji sebe nazivaju racionalisti, ali ih nema nešto mnogo. I oni su zapravo na toj nacističkoj ideologiji krvi, tla, rase, o Srbima kao arijevskom narodu i ostali gluposti. I to su te tri organizacije. Znači, oni postoje zvanično od 1995. a ima ih i od početka 90-ih prosto. To je. I ono što oni rade, znači, i u svojoj teoriji koja je u saglasju s praksom, znači, napadaju Rome, Jevreje, sve one homoseksualce, ne znam, sve one, znači, ljude koji sa posebnim potrebama, znači, sve one koje je i Hitler stavio u tom svom delu kao neku ljude sa nižom vrednošću. I oni to zaista rade u praksi. Jer je praksa merilo svake teorije, a ne obrnuto. I sad, zašto i kako i koliko imaju uporišta u našem društvu, koliko dobiju podrške sa strane i ko ih zapravo finansira, ko ih ideološki opravdava, ko ih finansira, to su sve stvari koje, ne znam, mislim, ne bih sada ja o tome bez čvrstih dokaza. Tačno navedena vaša izjava koja može da se nađe, da ste vi u nekom času i tuženi ste zbog te izjave da od 4 vladike koji su 4 jahača apokalipsa, da ste tom prilikom izjavili da su u stvari Srpska pravoslavna crkva daleko odgovornija za formiranje tih ekstremnih desničarskih organizacija od DB-a i da je Srpska pravoslavna crkva dala prostor nacionalnom stroju. Pa vidite sad, to je na osnovu onih saznanja koje smo mi dobili, to je znači sve u Novom Sadu. Ja ne govorim sad, ne mogu da kažem šta se dešava u Beogradu, zato time se bave ljudi koji žive u Beogradu. Držite se Novog Sada. Znači, ja sam iskoristio tu jednu stilsku figuru za koju sam kasnije tužen od strane vladike ovog Bačkog Irineja. I to je proces koji traje i ništa se još ne zna što se kaže. Ali niste došli na suđenje 2 puta, jednom ste bili bolestan, drugi put ste bili na putu. Jednom sam bio bolestan, jednom nisam bio u zemlji, ali sam došao 3., 4. i 5. puta, on se nije pojavio, no dobro. U svakom slučaju nije to toliko ni bitno. Ono što je bitno jeste, znači ja govorim o tome, znači o grupama koje prosto u nekom trenutku im odgovara da sad se to nešto desi i da prosto imaju dobre kontakte sa pojedincima iz tih organizacija. I u tom kontekstu sam pomenuo, znači, i taj prostor preko puta Almaške crkve je vraćen Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Sad, ona može da radi s njim šta hoće. Međutim, tamo se nalazilo, ne znam da li se još uvek nalazi, to omladinsko društvo Soko, koje je još jedna paravana organizacija pored studentske organizacije SNOP, koji je osnovao isti taj koji je osnovao i nacionalno. SNOP kao fašiju, kao snop pruća, kao, znači, i koji je osnovao isti taj koji je osnovao i nacionalni stroj. Oni su to jedno vreme koristili kao svoju paravanu organizaciju, omladinsko društvo Soko ili tako nekako. Sad ne znam, znači, kakva je sad situacija, ali je ono, ja sam, znači, proverio, taj je prostor vraćen Srpskoj pravoslavnoj crkvi, to je kuća, pojma. I samo sam izneo to do čega sam došao. Ja nisam, znači, okrivio direktno nikog unutar. Ja sam samo rekao da, znači, kad neko dođe i opravdava
preko vladike Nikolaja Velimirovića, Dimitrija Ljotića. Znači ono što on radi u Drugom svetskom ratu. Pa, znači, neko ko ima takav društveni uticaj, kao što su vladike Srpske pravoslavne crkve, onda to dovodi do toga da ljudi se prosto ohrabre da sad oni, kao pa nije to strašno što sam ja nacista, kada evo vidiš i vladika opravdava Dimitrija Ljotića. Pa majkom. A njima je uvek vladika svetinja i oni šta kaže vladika, oni do toga. Znači, ne radi se o tome, nego prosto imaju, pa to je rekao, čini mi se Velja Ilić, da je on šta kaže patrijarh, da je on tako, da on njema nema veze što Darwin je dokazao ili nije dokazao, nego šta kaže patrijarh, tako on. Mislim, to Velja je dobro za citiranje. Ali, pa ne, nego prosto mi je pao na pamet. Ali, hoću da kažem, znači, ta jedna klima gde o nepogrešivosti određenih institucija. Znači, Srpska akademija nauka i umetnosti, odeljenje u Novom Sadu, je jedno vreme služila, mislim, ja sam video te ljude ćelavce koji izlaze odande, ne znam iz kog razloga, ali sam ih video u više navrata jer sam živeo dosta blizu. Znači, i onda kad prolazim i izađe njih 5, ja ne mogu ništa drugo da zaključim nego su imali sastanak. Mislim, s kim su imali, šta su radili, nemam pojma. Znači... Je vam samo smiješno dok to govorite? Ne, zašto bi im bilo smiješno? Ja sam to video. Ja sam to video, ali, okej, možete mi verovati ili ne verovati, ja sam to vidio rođenim očima, da nisam, možda bi mi bilo smiješno. Ali sam video. Pa to mora da su njihova deca. Da, sa, kako se zove, kombatima na kojima je ono ušiveno krvi čast Srbije. Mislim, okej, to sam ja stvarno video. I sad možete mi verovati, možete ne verovati. Ali, šta hoću da kažem? Znači, ja ne mogu da kažem sad, jeste Srpska akademija nauke i umetnosti u Novom Sadu je, ne znam, podržavala naciste. Ali sam ja video da oni izlaze odande. Pa, ne, ja samo kažem da postoje ljudi koji su odgovorni za to što se dešava u ovom društvu, koji preuzimaju odgovornost samim tim što nastupaju u ime institucije. Ukoliko ta institucija, znači i ti ljudi govore u ime te institucije koja ima veliki uticaj na društvo u Srbiji, nisu odgovorni. U smislu da promovišu ideje koje su retrogradne, koje su destruktivne i onda se ljudi na njih lepe i onda iz toga iskaču te organizacije poput Obraza, Dveri, ne znam, 1389, pa i 64 županije u Mađarskoj. Znači, apsolutno imam jednak aršin što se toga tiče. Znači, ne postoji, znači, ukoliko ljudi, ti koji prosto svojim propovedanjem ili svojom pričom proizvode takvu klimu u društvu da je moguće napraviti tako nešto, onda je to za mene i politička, i društvena, i ljudska, humana odgovornost, odnosno neodgovornost. Da.